Još jednom pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Nastavljamo sa Svetim Evanđeljem po Luki, na redu je četvrto poglavlje, Hristovo kušanje u pustinji i njegov početak službe i propoved u Nazaretu, Kapernaumu itd. Da vidimo šta imamo u ovom četvrtom poglavlju Lukinog Evanđelja. Hristos pak pun Duha Svetoga, vrati se od Jordana i odvede ga Duh u pustinju. Kada je Hristos bio uronjen na Jordanu od strane Jovana Krstitelja u vodu i kada je izašao iz vode, bio je pun Duha Svetoga. Mada kaže Božja riječ da je on od samog začeća bio ispunjen Duhom Svetim, ali svakako možemo da rastemo u toj punoći ispunjenosti Duhom Svetim. I svako ko uđe u zavetni odnos sa Bogom i koji sklopi zavet krštenjem, nakon izlaska iz te vode, iz vode krštenja, osoba se ispunjava Duhom Svetim unutar nje same. I 40 dana kuša ga đavo i ne jede ništa, zato je za te dane kada se oni navršiše, onda ogladne. 40 dana je Hristos bio u pustinji, i đavo ga je kušao, postio je i reče mu đavo: ako si sin Boži, reci ovome kamenu da postane hleb. Ako si sin Boži, prvo kušanje je bilo na njegov identitet. Ako si to i to, reci da kamenje postane hlebovi. Svi oni koji uđu u zavetni odnos sa Bogom, koji sklope zavet krštenjem, uronjavanjem u vodu, moraju proći slično iskustvo koje je Hristos prošao. Iskustvo, to je kušanje identiteta, kušanje poslušnosti Bogu i kušanje ponosa. I odgovarajući Ješua, govoreći, u pismu stoji: ne živi čovek od samoga hleba, nego od svake reči koja izlazi iz usta Božijih. Ne živi čovek o samome hlebu. Hleb nije ključ za život, nego ono što Tvorac daruje. I ostao je dosledan istini Božoj. I izvedavši ga đavo na goru visoku, pokazao mu sva carstva ovoga sveta u deliću sekunde, ovde kaže u trenuću oka, i reče mu đavo: tebi ću dati svu vlast, ovu i slavu njihovu, jer je meni predana i kome hoću, daću je. I Hristos mu nije u tom trenutku ni osporio da je njemu data, jer ko je dao njemu vlast nad svim carstvima ovoga sveta? Pa Adam je dao njemu vlast. Tada ti, dakle, ako se pokloniš preda mnom, bit će sve tvoje. Međutim, sva ta carstva su pripadala u Hristu. I odgovarajući Ješua reče mu: idi od mene, Satanu. Satan znači onaj protivan, protivan Bogu. U pismu stoji, u Svetoj Božjoj reči: poklanjaj se Gospodu Bogu svojemu i njemu jedinome služi. Niko ne treba da se pokloni Satani da bi dobio sva carstva ovoga sveta. I zapravo, bogati ljudi, moćni, uticani, trulo bogati, koji imaju toliko bogatstva da to ni oni ne znaju koliko imaju, najčešće su sklopili pakt sa Satanom ili su direktni njegove sluge. Prema tome, Hristos kaže, u pismu stoji zapisano: poklanje se Gospodu Bogu svojemu, njemu jedinome služi. Jedini kome se mi trebamo pokloniti je Tvorac neba i zemlje. I odvede ga u Jerusalim, i postavi ga na vrh crkve, to jest na vrh hrama, i reče mu: ako si sin Boži, skoči dole odavde. I onda kaže, jer u pismu stoji da će anđelima svojim zapovediti za tebe da te čuvaju, Psalam 91.11. Hristos njemu kaže, jer govoreći Ješua reče mu: kazano je, to jest pisano je, ne kušaj Gospoda Boga svojega. Hristos se držao svete reči Božje i odgovarao je na sva njegove iskušenja stihovima koji je on znao na pamet, koji su zapisani u Svetoj Božjoj reči. Interesantno je da, kao što je ponudio Hristu da mu se pokloni i da će dobiti sva carstva ovoga sveta, Satana danas nudi ljudima da se također njemu poklone, da se druže s bodljikavim prasićima i da će sve što je u carstvima ovoga sveta biti njihovo i bit će im dostupno. Oni koji to neće, oni će biti u problemu.
I kada svrši đavo sve kušanje, otide od njega za neko vreme. Više nije imao pristup njemu. Morao je da ode od njega. I vrati se Ješua u sili duhovnoj u Galileju i otide glas o njemu po svom onom kraju. Kada se vratio iz pustinje, bio je pun božanske sile. On jeste božansko biće, ali je bio čovek. I ta prisutnost božanska u njemu je bila takva kao što može da bude u svakom verujućem čoveku. Jer je Hristos došao kao drugi Adam, ali u oslabljenom telu, da bi nas iskupio. Jer Hristos je mogao da nas iskupi isključivo kao čovek, a ne kao božansko biće. Ali je Bog utelovljen u čoveka došao u ovaj svet. I njegov najveći izazov je bio da ne koristi božanske atribute da bi pomogao svojim ljudskim potrebama ili slabostima sa kojima se suočavao, jer onda ne bi mogao da bude legalni predstavnik i otkupitelj svih nas. I on učaše po zbornicama njihovim i svi ga hvaljahu. Način na koji on podučavao je bio izuzetan. I svi su ga hvalili slušajući ono što on govori. I dođe u Nazaret gde beše odrastao i uđe po običaju svame u dan šabatni u zbornicu i ustede da čita. Hristos Ješua Hamašijah po svom običaju ulazi na šabatni dan da služi Bogu. Jer je sin čoveči, kažu Marku, gospodar od šabata. Zašto to nije radio neki drugi dan? Ne, zato što je šabat bio dan od odmora kojega je sam Hristos poštovao. I on je praznovao šabat, hag šabat. Praznovao ga je zato što je Bog tako zapovedio. I dadoše mu knjigu proroka Isaije, Ješaja. I otvoriši knjigu, nađe mesto gde beše napisano. Isaija 61, 1 i 2. Duh je gospodnji na meni, zato me pomaza da javim evanđelje, dobru vest siromašnima. Posla me da je iscelim skrušene u srcu, da propovedam zarobljenima da će se otpustiti i slepima da će progledati i otpustiti sužnje. I da propovedam prijatnu godinu gospodnju. I zatvoriši knjigu, to je svitak, dade sluzi, pa sede i svi u zbornici gledahu na nju. I počem govoriti, danas se izvrši ovo pismo u ušima vašim. To je obećanje koje je dato za Mesiju, da će duh svemogućega Adonejnu biti na njemu, zato me pomaza Mašhani, Hamašijah, pomazati znači pomazanik Hamašijah, da javim evanđelje besora, dobra vest, siromašnima, posla me da iscelim skrušene u srcu, da propovedam zarobljenima da će se otpustiti, slepima da će progledati, da otpustim one koji su sužnji, koji su zatvorenici. Hristos je došao da spase ovaj svet. On je Ješua Hamašijah. On je pomazanik i iskupitelj, Ješaja, spasitelj sveta. I svi mu svedočahu i divljahu se rečima blagodati koje izlažešu iz usta njegovih i govorahu, nije li ovo sin Josifov, Ben Josif? I rečim, vi ćete meni bez sumnje kazati ovu priču, lekaru izleči se sam, što smo čuli da si činio u Kapernaumu, učini i ovde na svojoj pastojbini. Međutim, oni su znali da je on odrastao u Josifovom domu, znali su da je Marija njegova majka i jednostavno su imali problema sa razumevanjem ovoga. I onda Hristos njima kaže, zaista vam kažem, amen, omerleham. Mnogi udovice bijahu u Izraelju u vreme Ilijino, kad se nebo zatvori 3 godine i 6 meseci i bije velika glad u onoj zemlji. I ni u jednoj od njih ne bi poslan Ilijahu, da do Sarpetu Sidonsku ženi udovici. I mnogi bijahu gubavi u Izraelju u vreme proroka Jelisija i nijedan se od njih ne očisti od Nemana Sirijanina. Oni koji su znali za gospoda u Severnom carstvu Izraelju u vreme Ilije, niko od njih i nikome od njih gospod nije poslao Iliju
nego je poslao jednoj ženi koja nije bila iz Izraeljevog naroda. Takođe, niko od gubavih koji su bili gubavi u vreme Jelisija se nije očistio od gube i nije bio došao Gospodu da ga očisti, dok, kako ovde kaže, Neman Sirijac, koji je došao, on je bio vojni zapovednik, to možemo čitati u drugoj carevima, bio je vojni zapovednik sirijske vojske i došao je tamo i tražio je od Jelisija da ga isceli, on mu kaže, idi u Jordan, potopi se 7 puta i bit ćeš čist. I svi se u zbornici napuniše gneva kada čuše ovo. Oni su skapirali da on njih jednostavno kritikuje. I napunili su se gneva. U stvari, nisu se napunili gneva, nego su demoni došli u njihova srca i zlo je počelo da kipti iz njih. I ustavši, isteraše ga napolje iz grada i odvedoše ga na vrh gore, da bijaše njihov grad sazidan da bi ga bacili odozgo. Baš kao što bi imali su jarca za Gospoda u Jom Kipurim, koji je prinošen i njegova krv je stavljena na rogove oltara, unošena u svetinju, u svetinju od svetinjama, do samo kapora poklopca na kovčegu zaveta. A onaj drugi jarac je vođen u pustinji i kada bi ga odeli tamo u pustinju, onda bi ga bacili sa stene i on bi dole slomio vrat i poginuo. I oni su hteli da njega kao tog jarca za Azazela bace sa stene dole i da ga ubiju. I ustavši istaraše ga napolje iz grada i odvedoše ga na vrh gore, gde bijaše njihov grad sazidan da bi ga bacili od ozgo. Ali on prođe između njih. Ili on nestade između njih. U boljem prevodu kaže, on se jednostavno, što bi mi rekli, nestao je između njih. I otide. I dođe u Kapernahum, u Kapernaum, grad galilejski i učeće ih na šabat. Uvek kada bi Hristos podučavao svoj narod, podučavao ih je na šabat i to je činio uglavnom u sinagogama. I čuđahu se nauci njegovoj, jer njegova nauka beše silna. Ono što je on govorio, to je bilo moćno, to je bilo silno. I u zbornici beše čovek u kome beše nečisti duh, đavolski i povika iz glasa. U toj sinagogi je bio čovek sa nečistim duhom. I vidite šta tekst kaže. Neko može da bude religiozan, može da bude judejin, može da dolazi na šabat u sinagogu i može da bude ispunjen nečistim duhom. Što znači da čovek danas može da ide u crkvu, bilo na šabat, bilo na neki drugi dan, pošto većina hrišćana ide u crkvu na prvi dan, radni dan u sedmici, i mogu biti, i čovek može biti ispunjen nečistim duhom. I povika iz glasa, govoreći, prođi se šta je tebi do nas, Ješua, Nazarećanine, došao si da nas pogubiš, znam te ko si Kadoš Elohim, znam te ko si sveti, svetac Božji, onaj koji je svet, Božji poslanik. I zapreti mu Ješua govoreći, šat, umukni, iziđi iz njega. I oborivši ga đavo, ili bolje rečeno demon, na sredinu iziđe iz njega i nimalo mu ne naudi. Znam te ko si, sveti Izraeljev, kadoš Eloheinu, sveti Božji. I izbacio ga napolje. I u sve uđe strah. I govoreh jedan drugome govoreći, kakva je to reč da vlašću i silom zapoveda nečistim duhovima, ruah nefilim stoji originalu, ili hašidim, i oni izlaze napolje. Hašidim su nečisti duhovi koji izlaze iz ljudi kada im on zapoveda. I otide glas o njemu po svim okolnim mestima. Sva mesta oko Kapernauma su čula o njemu. I ustavši pak iz zbornice dođe u kuću Simeonovu i taštu Simeonovu beše uhvatila velika groznica i moliše ga za nju. I stavši više nje, zapreti groznici i pusti je. I odmah ustade i služaše im.
I kada je sunce zalazilo, svi koji imedjehu bolesne od različitih bolesti, dovodili su k njemu, a on na svakog od njih meteše ruke i isceljivaše ih. Dolazili su bolesni ljudi od raznih bolesti, on bi stavio ruku na bolesnog i taj bi bio zdrav. A i đavoli, to jest demoni, za đavoli reči o demonima, izlažahu iz mnogih, vičući, govorići, ti si Hamašijah, ben Elohim, ti si Hamašijah, sin Božji. I zaprećivaše im da ne govore, da znaju da je on Hamašijah. A kada nasta dan, iziđe i otide u pusto mesto, i narod ga tražaše i dođe k njemu i zadržavahu ga da ne ide od njih. I on im reče, drugim gradovima treba mi propovedati dobru vest evanđelja o carstvu Božjemu, jer sam na to i poslan. I propovedaše po zbornicama galilejskim. Hristos gde je dolazio, tamo je dolazilo iscelenje, tamo je dolazilo ozdravljenje, tamo su demonski duhovi morali da idu vani. I kada čitamo Markovo evanđelje, čitamo Matejevo evanđelje, Luka koji je bio lekar, on je bio impresioniran čudom iscelenja i isterivanja demonskih duhova iz ljudi. I on je to najviše zapisao u svom spisu Hristovog života, je najviše opisao tu njegovu službu iscelenja koju on obavljao nad bolesnima. Interesantno je da je njegova prisutnost tamo gde su bili bolesni, gde su bili zaposednuti, donosila ozdravljenje i donosila oslobođenje od demonskih duhova. Ista je situacija i danas. Ako dođemo blizu Gospodu Hristu, on nas može isceliti i on može oterati od nas demonska bića i demonske duhove, da budemo slobodni. I mnogo njih koji dolaze u bogomolje, koji se mole u sinagogama, koji se mole u crkvama, hramovima širom sveta, dolaze bolesni, dolaze zaposednuti demonskim duhovima i traže pomoć da ih Gospod isceli i vrlo je važno da ljudi budu isceljeni. Slava tebi Bože naš silni sveti za tvoga sina Ješua Hamašijah, kojega si poslao da nas isceli, da nas ozdravi, da budemo na slavu tvoga imena. Slava neka ti je što mu se demonski duhovi pokoravaju, što na njegovu reč i zapovest bolest odlazi od ljudi. Ti, Gospode, blagoslovi nas, isceli nas, oporavi nas, sačuvaj nas, budi naša prednja i zadnja straža, budi sa nama, vodi nas, čuvaj i štiti, a tebi sta slava, sila, moć, čast neka je na ljubavi, milosti, dobroti, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večnoj, sve vekove vekova. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.